Pratite program televizije Zona Plus, emisije Dalje i emisije Danas i Dalje smo sa vama. Na 41. sportskom balu u organizacije sekcije sportskih novinara Niša i uz prisustvo velikog broja zvanica iz sveta sporta izabrani su najbolji u niškom sportu u protekloj 2019. godini. Za najboljeg u seniorskoj konkurenciji izabran je džudista Kinezisa Filip Nurkić. U konkurenciji mladih sportista titulu najboljeg poneo je Andrija Petković. U trci za najbolji sportski kolektiv izdvojio se fudbalski klub Radnički, a nagradu za najboljeg sportskog novinara dobio je Aleksandar Nikolić iz redakcije portala Sport Juga. O ovoj dodeli nagrada, o nagrađenima, ali i o tome kakav je bio ovaj deo sezone u sportu. Kada je reč o, naravno, sportistima u Nišu, pričat ćemo u nastavku. Gost je, odnosno gošća, moja koleginica, sportska novinarka Kristina Krstić. Kristina, dobroveče, dobrodošla. Dobroveče, bolje vas naša. Dakle, ti si članica sekcije novinara sporta. Da, sportski sekcija. Sportska sekcija. Sekcija sportskih novinara Niša. Da, činije. I evo, održana je još jedna tradicionalna, naravno, dodela ovih nagrada najboljima iz oblasti sporta. Kako je sve to proteklo? Pa, proteklo je kao i uvijek u najboljem redu. Svi znamo da je sportski bal jedna manifestacija koja prerasta u jednu tradiciju, zaista lepu tradiciju. I mogu reći da moje kolege iz sekcije i svi mi zajedno činimo jedan veoma lep posao i o toj dodeli nagrada u Nišu se priča i u Srbiji. Nekada je Olimpijski komitet, oni takođe dodeljuju te nagrade. To je takođe svečano kao u Nišu. Nekada je redakcija sporta isto na svečan način obeležavala kraj godine. Sada se sve to nekako izgubilo i nekako je najsvečanije ovde kod nas u Nišu. I to potvrđuju gosti koji iz godinu u godinu uvek žele da dođu i da prisustvuju. Svake godine imamo neke zanimljive goste, da li je to neki muzički gost, da li su to gosti iz sveta sporta. Mogu da kažem da nam je bila čast da ove godine ugostimo našeg tenisera Janka Tipsarevića. Zatim je tu bio i predstavnik Košarkaškog saveza Srbije i legenda srpske košarke Igora Kočević. Važno je napomenuti da je i Slobodan Kovač, selektor odbojkaške reprezentacije, takođe bio gost, Boban Nikić, vaterpolista. Dakle, sve su to imena koja mnogo znače za srpski sport i značit će još dugo dok god je sporta, tako da oni su došli i uveličili tu našu dodelu tradicionalnu nagrade i zaista je bilo lepo, najteži onaj deo kada trebate da glasate, da izvojite rezultate, da vidite ko je bio najbolji, a sve ostalo kada već dođe ta ceremonija i kad svi dođu da se lepo druže, da se lepo vidimo, to je onaj najlepši deo. Evo, vidimo upravo i Aleksandra Nikolića u kadru, naš kolega koji je izabran za najboljeg sportskog novinara, tako da, eto, još i veća čast što je Aca ove godine bio sa nama na sportskom balu, pošto prošle godine nije, ali eto, sad smo u kompletnom sastavu. Kada pričamo o postignućima, naravno, sportista iz Niša, uvek je tu, kažeš, negde jaka konkurencija, treba izdvojiti sve rezultate, pa treba nekako biti pravedan, najpravičniji mogući, ako je to sad negde u tim situacijama i moguće zapravo zaista uzeti sve aspekte u obzir i zaista dodeliti nagradu. Pa, moguće je i uvek mora da bude tako. Zna se, postoji pravilnik na osnovu čega se glasa i to je pravilnik sekcije sportskih novinara, zna se koje rezultati ulaze u obzir, zna se koji ne ulaze i na osnovu tog pravilnika mi svake godine i glasamo. Da kažem da smo svake godine na slatkim mukama, eto, ove godine nismo imali sportsku ličnost godine, to su uglavnom sportisti koji se istaknu, neki niški sportisti koji su se istakli da li igram u reprezentaciji ili igram u klubovima. Nažalost, ove godine su nam izmakle mnoge medalje koje smo očekivali, možda i sveta vaterpola, gde je Sava Ranđelović u reprezentaciji ili iz košarke gde imamo Stefana Jovića. Međutim, te neke medalje su izostale, pa je izostalo to priznanje ove godine. Ali, kažem, rezultati su ti, sve stoji na papiru, svi znamo ko je kakav, pratimo ih, mi ih barem pratimo svakodnevno. I ja mislim da smo doneli ispravnu odluku, eto, Radnički izabran za sportski kolektiv godine. I to je donekle očekivano. Mi nikada nismo imali, Radnički nikada nije imao bolji uspeh u istoriji, biti vice šampion države, igrati polufinale kupa.
Zaista sve pohvale za sve ono što je fudbalski klub Radnički radio u sezoni 2018-19 i nekako je bilo najrealnije da oni budu ti koji će ove godine poneti to priznanje. Na ISA isto bilo konkurenciji, na ISA tradicionalno igra dobro, eto ove godine su proslavili jubilej 50 godina, znači to je stvarno velika stvar. I na ISA je jedan od kolektiva koji je uvek u vrhu. Dakle, vi od na ISA uvek možete da očekujete da na ISA bude u, ne znam, prva ili druga ili treća i da je tu negde u, dođe do polufinala kupa, ali uvek igra evropsko takmičenje, uvek je dobar prezenter Niša i Srbije u Evropi. Imamo judo klub Kinezi Seto gde imamo taj jedan kolektivni, da kažemo kolektiv, ali nije samo reč o kolektivnim nastupima, jer postoje mnogi pojedinci iz judo kluba Kinezi koji se izdvajaju, tako i momak koji je poneo titulu za najboljeg sportistu. Dakle, Niš zaista ima klubove na koje treba da bude ponosan. Ja bih tu dodala i obojkaški klub Niš, koji nikako ne smemo da izostavimo. Iako je on prošle godine igrao prvu ligu, oni su ove godine prešli u Super ligu, izborili su se da se vrate i oni igraju zaista fantastično. Oni su drugi na tabeli i oni su savladali čak i ekipu Vojvodine, koja je prva i koja je lider i koja igra Ligu šampiona. I eto, to je kolektiv koji nije ušao u konkurenciju ove godine za nagradu, ali je kolektiv koji svakako uvek mora da se pomene, bar u ovom trenutku, i ukoliko s jedne strane nemamo čime da se pohvalimo, na primjer u košarci, možemo da kažemo da se eto i odbojka vratila u Niš na velika vrata. Individualni sportisti, neke mlade nade? Individualni sportisti, pa njih tradicionalno ima najviše nekako. I sada kada govorimo, mnogo kickboksera, ima mnogo boraca, to je mnogo postalo popularno u poslednje vreme, kickboks, boks, gde uvek imate neke klince koji sa različitih takmičenja ili nekih turnira donose nagrade i to su te neke nagrade, ali dobro, nisu u rangu svetskih ili evropskih tih prvenstva ili nekih mečeva za borbu, ali kažem i to je podignuto na veliki nivo. Evo, gledamo baš kadrove sa nedavno održane manifestacije Zlatni kickbokser. Eto, prvi put u Nišu održana ta manifestacija, zapravo postoje od 92. godine, ali je, kažu, jedna od najprestižnijih manifestacija kada je kickboks i boks u pitanju, tako da eto vidimo i da je hala Čair bila puna i prate se ti individualni sportovi, da pređemo i na bazen, tu imamo plivače koji su nam tradicionalno dobri. Dakle, nema taj segment niškog sporta gde nisu dobri. Teniska akademija Živković takođe beleži dobre rezultate sa svojim juniorima. I zaista ima tih pojedinaca koji mogu da se pohvale tim dobrim rezultatima i mi smo njih uzeli u obzir. I iz godine u godinu to imamo i sportiste koji su godinama proglašavani za najboljeg mladog sportistu, pa onda pređu u seniorsku konkurenciju, pa onda nastave sa tim uspesima i tako. Ali nekako se mi, mislim, ne mi, nego celokupna javnost se nekako više fokusira na sve te kolektivne sportove, a kako bi drugačije bilo kada u gradu imamo železničar koji je simbol grada, imamo Radnički, imamo na ISU, nikako da ne izostavimo fudbalski klub Mašinac, ženski fudbalski klub Mašinac. Da, oni su dobili sad nagradu 11. januar. I oni će sledeće godine proslaviti jubilej. Eto, nekako se sve gledaju ti kolektivni sportovi. Čeka se ta titula, da kažem iskreno, i u kolektivnim sportovima. Da. Kada smo pomenuli, eto, mlade nade, jedna od njih je i proglašena za najboljeg sportistu u toj kategoriji, to je Andrija Petković, čini mi se, da. Da, Andrija Petković je izabran za najboljeg mladog sportistu Niša i ja mislim 2017. godine, ako se ne varam, prošle godine su to bile košarkašice koje su igrale za reprezentaciju juniorsku. Zaista veliki potencijal kada je on u pitanju i on imaju te plivačke mitinge često. I oni donose ogroman broj medalje. On je baš u oči sportskog bala doneo neke silne medalje sa nekog turnira, ja mislim iz Bečeja. Tako da čekamo i bilo bi lepo da Niš ima jednog seniorskog reprezentativca u plivanju. Zaista bi to bilo nešto lepo, pošto smo nekada imali jaku reprezentaciju i potencijalno jaku reprezentaciju sa, ne znam, Miloradom Čavićem, Čaba Silađi, Ivan Lenđer, ali eto, možda je vreme da neko sa juga ode tamo i da se vratimo na te staze da osvajamo medalje. Negde možda i nezahvalan položaj svih vas koji ste u sekciji sportskih novinara, jer nekako vi ocenjujete praktično dve sezone. Ili kako to sad ide? Kalendarski je malo, nije usklađeno.
Pa sad objasniću vam to, buni mnogi ljude. Eto, prošle godine su svi očekivali da sportski kolektiv bude radnički, ali ne gleda se sezona koja traje. Dakle, sezona koja je upravo počela je sezona 2019. i 2020. I za tu sezonu ćemo mi ocenjivati pojedinci klubove tek u decembru 2020. godine. Sada smo mi gledali one rezultate koji su klubovi ostvarili u periodu od 2018. 2019. Dakle, gledali smo one rezultate koje su ostvareni do jula praktično ove godine. I to buni mnogi ljude, ali tako je, znači ne može da se gleda na pola jer ne možete da zaokružite sezonu. Sezona traje od avgusta do jula ili negde gde su dvoranski sportovi kreće od septembra do juna, drugačije, ali nikada ne krene sezona 1. januara i da se završi decembra i da onda vi možete da ocenjujete te uspehe. Tako da ja kažem, mnogi su očekivali prošle godine da to bude radnički, međutim prošle godine je bio rukometni klub Železničar, eto sad je radnički, pa ćemo da vidimo ko će to biti sledeće godine, pošto još uvek niko nije naglasio. Mislim, još uvek nismo sigurni kakvi će biti rezultati radnički tu na sredini tabele. Trenutno Železničar za pohvalu igra mnogo bolje. Znamo da su oni promenili i trenere i da su došli novi igrači. Oni su drugi na tabeli i od njih se, mogu da kažem, slobodno dosta očekuje. Ja znam kada sam bila upravo kod tebe prošle godine ovde i da smo pričali o Železničaru i da je tada najavljivana ta titula sa Veselinom Vujovićem, ja sam i tada rekla da sam skeptična i da ćemo videti šta će se desiti u narodnom periodu i izgleda da su te moje prognoze bile tačne. Eto, Želja nije uspeo ni da ostane u SEHA ligi, ali mogu da kažem da se sada tamo odlično radi, da je ekipa izvanredna, da se momci trude i da sve to ide nekim dobrim tokom i da je stvarno, za primer, i Železničar i odbojkaški klub Niš i na ISAS, i oni pružuju odlične rezultate do sada i vidjet ćemo. Ja mislim da ćemo naredne godine tek biti na slatkim mukama kada su u pitanju ti sportski kolektivi. I nadam se da ponovo neću pogrešiti kada su prognoze u pitanju. Dobro, evo ovo što sada vidimo jeste... Evo, a ovo je Želja. Ovo je upravo, ovo su kadrovi sa utakmice Železničara. Pa da, oni su igrali čak i evropsko. Igrali su u Evropi, Challenge Cup, ali su ispali od Češke Karvine, ovde su dobili, ali su tamo poraženi. Igrali su oni dobro i ovde, ali Karvina je jaka ekipa i, nažalost, žalosno je kada kažemo da srpske ekipe, gde imamo tradicionalno dobre nekada rukometaške klubove, poput Metaloplastike, Železničara, da mi moramo da strepimo od nekih tih timova, ali tamo se zaista mnogo ulaže i i mnogo je novca tu. Ulaže se i kod nas, stvarno. Ulaže se dosta, ali niko nije za podcenjivanje u tom evropskom rukometu. Pa ćemo vidjeti šta će biti naredne godine. Ono što mogu da kažem, evo, evih i odbojkaši, ali da se vratim ja na rukomet. U nedelju će biti odigrana jedna utakmica u Nišu, u Čajru. Rukometna reprezentacija Srbije će dočekati Egipat. Mislim da je utakmica od 17 ili 18 sati. Nisam sigurna, nešto su menjali termin, zato što je u subotu utakmica u Beogradu, pa eto prilike da Nišu dođu i da pogledaju taj meč, pošto je ovo prilika da najavimo petak. Nažalost, nema niških igrača u reprezentaciji. Nekada je to bio Darko Đukić, Krilo. Bilo je nekada i dosta igrača i Železničara, to je ona ekipa koja je predvodio Joška Petković. Tada je baš mnogo momaka pozvano u reprezentaciju, nažalost sad nema igrača iz Niša, ali svakako rukometna reprezentacija Srbije uvek izaziva veliku pažnju kada dođe ovde, pa eto, nekada ljudi dođu da ko je za vikend tu može da dođe da vidi, to je priprem inače za evropsko prvenstvo i to je ono, mislim da će to biti utakmica koja će zatvoriti sezonu u Nišu definitivno. Mada imamo utakmice koje će biti odigrane u subotu za košarku, ali ja mislim da je sa ovom nedeljom i sa 28. decembrom da se zatvara sezona, tako da nema lepše. Da, poziv svima, nema lepše slike nego da reprezentacija odigra eto poslednji meč u Nišu u 2019. Videli smo i odbojkaše kratko. Tako je. Odbojkaši ocena od 1 do 10, desetka čista. Odlično su igrali, kažem, tu prvu ligu, vratili su se kroz baraž, igri u Superligu, ostvarili su odlične rezultate, ovde su pobedili Vojvodinu koja je aktuelni prvak države 4 godine u nizu, igra Ligu šampiona, jedan je od kandidata za osvajanje prvenstva i kupa, kažem, iznenadili su nas prijatno svim svojim partijama, možda su nas malo nekad i neprijatno iznenadili jer su upisali neke ili zabeležili rezultate koje mi nismo očekivali,
ali dobro, sve je to sport, ali svakako mogu da kažem da se tamo dobro radi ukoliko je neko pogodio sa pojačanjima, ukoliko je sklopio i skockao, da kažemo, ekipu kako treba, to je odbojkaški klub Niš i zaista, eto, Srbija je aktuelni evropski šampion u odbojci, u muškoj i ženskoj konkurenciji i realno je da Niš kao jedan od većih gradova ima ovakvu ekipu i zaslužuje da ima jedan odbojkaški jak klub kao što je odbojkaški klub Niš. Dobro, eto, to su sve neke... Lepe stvari. Da. Ono što se do sada dešavalo i naravno neke od prognoza. Pratit ćemo naravno i dalje sve ono što se dešava. Tebi hvala, treba da dodamo još nešto. Ja nisam baš sportska novinarka, pa verujem tebi da sve ono što kažeš... Pa sve... Pratim te u tome. Sve je tako, mi volimo da kažemo, nažalost, sve je tako realno kada pričamo o nekim rezultatima, ali to je to uglavnom što se tiče niškog sporta. Znači, nije loša sezona za sada. Nagoveštaju se ti neki dobri rezultati. Vidjet ćemo, sledi prelazni rok. Prelazni rok u Radničkom. Vidimo da su doveli jednog igrača, Nermin Haskić, koji je prošle godine bio prvi strelac ligi i koji je između ostalog bio u top 3 kandidata za najboljeg sportistu Niša za 2019. godinu. On je napustio Radnički. Vidjet ćemo šta će se tu desiti. Imali smo smene trenera. Radnički je tu negde na 7. poziciji. Mogu da kažem da, eto, posle onakve sezone od prošle godine, možda smo svi mi očekivali nešto više, a možda smo ipak bili nerealni, jer je promenjen tim, promenjen trener, sve se to u hodu rešavalo. Tu moramo da vidimo kakav će prvo biti prelazni rok, pa da onda vidimo kako će biti određene pripreme, a tamo negde kada prođu prve utakmice februara do marta, tada će moći da se priča nešto. Mada kako se kod nas uigravaju ti timovi, to možda da vidimo te kakva ekipa, možda tamo negde aprila, ne znam, vidjet ćemo, više ni mi nismo načisto kada su svi oni u pitanju šta i kako, znači nekom potrebno manje vremena za uigravanje, nekom više. I ostali klubovi koji imaju prostora, dakle to je mnogo bitno, postoji u određenim sportovima rok do kada možete da dovodite igrače i u nekim klubovima, ja mislim da prelazni rok traje do kraja decembra, u nekim ligama je to do kraja februara, pa ćemo vidjeti da li će se neko pojačati. Evo, odbojkaški klub Niš je baš pre, ja mislim, 3 nedelje doveo dvojicu igrača, ali koliko sam ja čula, njima je jedan igrač nagovestio odlazak, jedan od boljih igrača, Dušan Lopar, ali vidjet ćemo, ja mislim da to njima ništa neće smetati da nastave da beleže dobre rezultate. Kristina, hvala ti puno za ovu sveukupnu analizu sporta u Nišu. Vidjet ćemo se još, nećemo čekati sportski bal sledeće godine, vidjet ćemo se i ranije. Hvala puno na pozivu, ja se nadam da ćemo se vidjeti, da ćemo pričati o nekim lepim i manifestacijama sportskim, ali i o uspjesima naših kolektiva i sportista. Hvala još jednom, a evo, ovim i završavamo današnje izdanje emisije Danas. Hvala vam na pažnji, ostanite i dalje uz naš program.